Drago mi je što osim jeftinog politikanstva i napada na opoziciju niste imali šta da kažete na moju diskusiju, jer sam sve što sam rekao, rekao istinu i nemate šta da demantujete. Što se tiče Kosova, nije niko osim vas pravio vladu sa Ramušem Haradinajem i terao Srbe da izađu na izborima, niti potpisao sporazum u postavljanju administrativnih prelaza, niti dao sudsku i izvršnu vlast na Kosovu. To ste sve uradili vi, da vas podsjetim, briselskim sporazumom i nekim drugim dokumentima. Sada kukate kad vas oni odozdo šamare, pa kažete možemo mi da trpimo, neka bi oni nas, mi smo fini, žalit ćemo se Evropi i Americi da rešimo probleme. Ne, na taj način trpe samo građani na Kosovu. To je rezultat vaše potpuno pogrešne politike. Što se tiče kampanje protiv medija, nikakvu mi kampanju ne vodimo protiv medija, nego mediji vode protiv opozicije, Saveza za Srbiju, Narodne stranke i gospodina Vuka Jeremića. Od tih medija smo tražili da objave demanti da je on taj koji je šef međunarodne kriminalne bande, da je umešan u međunarodnu korupciju. To su objavljivali, to je laž, to su neistini, to je način vaše političke borbe protiv neistomišljenika, tako što ih ljagate, tako što ih omalovažavate, tako što širite mržnju, tako što širite agresiju, stvarate atmosferu linča i kad se desi ovo što se dogodilo Borku Stefanoviću, vi se posle pozivate na neke druge slučajeve. Pa nije tačno. Vi ste ti, Aleksandar Vučić je uzrok što je neko Borku Stefanović. Vreme vam je prošlo. Vreme...